Dakle, moje prvo pitanje postavio bih celoj vladi, ali naročito ministru za saobraćaj i infrastrukturu, koji trenutno nije ovde. Želimo mu brz oporavak. Kada će, prvo pitanje zapravo, da li u ugovoru sa Vansijem, koncesionom ugovoru sa Vansijem za beogradski aerodrom Nikola Tesla, postoji klauzula kojom se eksplicitno ograničava broj putnika sa niškog aerodroma Konstantin Veliki, odnosno sa drugih manjih aerodroma u Srbiji? I pitanje za celu vladu, kada će biti skinuta oznaka tajnosti sa ključnih delova ovog ugovora, čije je objavljivanje obećala još prethodna predsednica vlade pre više od 6 godina. Dakle, malo konteksta za ovo pitanje. Dakle, kada je Niški aerodrom pre 6 godina poklonjen državi, navodno objašnjenje za to bilo je vrlo neubedljivo. Rečeno je da se to dešava zato što aerodrom ne može da napreduje u drugom slučaju, to nije tačno, kao što smo imali prilike da vidimo. Mnogi drugi aerodrom širom sveta u vlasništvu lokalnih samouprava vrlo lepo napreduju uz podršku države. Postoje brojni zakonski načini i postojali su i još uvek postoje da se razvoj Niškog aerodroma pomogne bez obzira na to što je bio u vlasništvu lokalne samouprave, konkretno grada Niša. Pravi razlozi za ovo poklanjanje mogu se naći na drugom mestu. Mnogi raniji ministri su nehotice to otkrili. Jedan od njih je Tomislav Momirović, koji je 2021. izjavio da je broj putnika sa Niškog aerodroma ograničen na 1 milion putnika, je li tako? Međutim, zvaničnu informaciju da postoji klauzula u ugovoru do sada još uvek nismo dobili. Tadašnja premijerka Ana Brnabić je eksplicitno obećala da će ugovor u celosti biti objavljen u roku od 2 nedelje, pa u roku od 2 meseca, i to se ni do dan danas nije desilo. Ja mislim da je jako važno postaviti ovo pitanje. Pa ono, prošle godine je ministar Vesić i sam kritikovao Vansi, rekao da krše neke ugovorne obaveze koje nije mogao da navede, jer ne znamo tačno koje su to obaveze, pošto ti delovi ugovora nisu objavljeni. Mislim da je važno da dobijemo odgovor na ovo pitanje upravo u ovom trenutku, jer u načinu na koji je ovaj koncesioni ugovor, neke ključni delovi ovog koncesionog ugovora, način na koji su oni sakriveni od javnosti, pokazuje jednu matricu ponašanja ove vlasti, koja na različite načine štiti strane investitore na račun ili na uštrb javnog interesa. Konkretno to je bio, u ovom slučaju, ovo je bio interes građana i građanki Niša, a u prilog stranog investitora, konkretno u pitanju je bio Vansi. Imamo razloga da verujemo da se slična stvar danas dešava i sa rudnikom koji se najavljuje u Jadru. Drugo pitanje vezano je za vanredni inspekcijski nadzor koji je Ministarstvo zdravlja u februaru ove godine propisalo za lekare i zdravstvene institucije koje propisuju bolovanja radnicima u Nišu. Tom prilikom je tadašnja premijerka Ana Brnabić optužila niške radnike da za preveliki apsentizam, odnosno da zloupotrebljavaju bolovanja. Ova mera, međutim, nije bila samo mera inspekcijskog nadzora nad lekarima, ona je zapravo podrazumevala ulazak u zdravstvene kartone velikog broja radnika, niških radnika. Ja bih želeo da pitam ministra zdravlja Zlatibora Lončara, ali i ministra rada Nemanju Starovića, po kom osnovu je određena ova vrlo invazivna mera vanrednog inspekcijskog nadzora. Eto, to su moje pitanje. Hvala.